Otvorite Biblije u Delima apostolskim, u trećoj glavi. Znači, prošle nedelje smo videli celu drugu glavu. I ako sad ste videli smo kako je u toj glavi opisano da je Bog spustio Sveti Duh na učenike, krestili su se Svetim Duhom, to je iskustvo koje do sad nisu uopšte imali u životu, niti vjerojatno nisu mogli da sanjaju šta to znači, i to samo možeš tek onda da razumeš kada si ispunjen Svetim Duhom, onda tek razumeš šta to stvarno znači, jel? Koja je to dinamika u tvom životu. Džabe čitaš knjige, na džabe ti drugi pričaju o tome, na džabe, ne znam šta, gledaš film o tome, ne možeš. To je nešto što trebaš da iskusiš lično, gde je da Boži duh živi u tebi i živiš u toj dinamici gde Bog pomera tvoj život i ti duhovni darovi koje Bog daje, koji su nadprirodni darovi, nisu prirodni darovi. Znači, nije Michael Jackson imao prirodan dar da peva, jel? Opet, a ovo što Boži duh daje, to nešto van prirodnog, jel? I uglavnom, videli smo da su ispunjeni duhom, da se mesto protreslo, čuo se neki zvuk, nekog vetra, da neka vatra im izgledala kod im gori kosa. I uglavnom, to je prouzrokovao da narod razmišlja šta se tu dešava, šta se ovde dešava, kako izgledaju ljudi. Ovo je neko čudo, neka vatra, i ono što govore svako od nas razume u našem jeziku, dakle smo došli, pošto su to ljudi koji su došli iz drugih mesta, jel, a Jevreji su, i čude se, divje se tome, a s druge strane, jel, grupa koja kaže, ovi su pijeni. Tako da Petar ustaje i vidimo zabeleženo prvi put propoved, a ono što Petar govori, inspirisan Božim duhom, nije više kao pre, da nije siguran šta priča, nego vidiš da potpuno je teološki obrazovan, ako mogu tako da kažem. Stvari koje on govori su toliko duboke, toliko su teološki ispravne, da je neverovatno, jel? Mislim, kažem da je neverovatno zbog toga što posmatram njega kao osobu koja je ribar, jel? Osoba koja je ribar, koja je hodio sa Isusom, sad je ispunjen duhom, i kod je sve došlo na svoje mesto, što treba da dođe na svoje mesto, i na neki način imaš osobu koja je potpuna i Bog je koristi. Koristi je tako da je taj dan se obratilo 3000 duša dok su slušali njegovo objašnjenje šta se tu dešava. Uglavnom, tako i u našem životu, kad nas ispuni Boži duh, onda sve dođe na svoje mesto i Bog te koristi onda, ali onda si vojna sprava koja ima municiju u sebi. Bez toga si samo vojna sprava koja nema u sebi municiju i možda izgledaš opasno, izgledaš sposobno, izgledaš, jel'a, kao stvar koja daje neka obećanja, ali kad te Bog ispuni duhom, onda stvarno Bog radi. I to je tako. Znači, koji je blagoslov da iskusiš tako nešto. Ja se nadam da hodaš u tome. I videli smo rađenje crkve, pošto to što Petar govorio, jel'a, 3000 ljudi se obratilo, počeo da veruje Isusa, da je on Mesija, i videli smo kako su bili zajedno, i govorit ćemo o tome kasnije, možda za dve nedelje ćemo da govorimo detaljnije o tome, ali smo videli šta je rana crkva radila. Kaže da su proučavali apostolsku nauku, znači učili su, imali su učenje, učili su, kao što mi radimo, seli su i učili su apostoli, jel da? To je šta crkva treba da bude, samo da znaš. Zašto toliko bitno da govorimo o tome? Zbog toga što toliko ima primjera šta crkva nije i šta crkva ne treba da bude. Crkva treba da ima učenje onoga što su apostoli učili. Šta su oni učili? Ono što je Isus učio. Jel da? Šta su učili, vidimo napisano u poslanicama, napisano nam je crno na belo, tako da to radimo i mi. Onda imali su zajednicu, zajedništvo, govorili smo o tome malo, koliko je to bitno. Znaš, da imaš zajedništvo, da budeš tu za drugoga i da druga osoba bude tu za tebe,
da poznaš ka, kroz šta ko prolazi onako zajedništvo. Imali su lomljenje hleba, to je ono što mi zovemo gospodnja večera. Ne kažemo lomljenje hleba zbog nekog razloga, nego pošto je vreme gde Isus rekao učenicima ovo raditi, setite se mene. I sećamo se njega, jel, što Isus jeste poenta, Isus jeste centar u crkvi. To su imali i molitvu, i molili su se. Kad imaš te četiri stvari, to je crkva. Mislim, razumeš? To je ono što crkva jeste. Nije cirkus, nije zabavljanje naroda, znaš, ne dolazimo da se zabavljamo, pošto ja mislim da toliko ima zabavljanja, znaš, ide kući, gleda TV, ide na internet, znaš, ide na YouTube, razumeš, imaš zabavljanje na sve strane. Znaš, ovo je neki moderno vreme, jeste vreme zabavljanja, ali crkva nije mesto gde treba biti zabavljen, jel da? Ovo kažem zbog toga što često crkve postaju mesto gde očekujemo da naš ljudi, ono što, onaj koji govori, ono što se dešava, da nam ugodi, znaš, da nam onako kao, aha, kako je bilo slatko, bilo je, ne. Nego i ovo je ozbiljno mesto gde se ojačaš, gde čuješ od Boga, podsjetiš se Isusa, da je on centar tvog života, milosti njegove, moliš se jedan za drugoga i onda ideš u ratište. Ovo je sve ti ratište, ne znam kako je tebi. Kad izađeš napolje odavde, znaš, ne znam kako je tebi, ali uglavnom ratište. Gde god ideš, ozbiljne stvari se dešavaju, da trebaš da opstaneš kao hrišćanin i kao hrišćanin ti si u manjini. Razumeš, kao osoba koja veruje Isusa, koja veruje da Isus spasitelj, da postoji stvoritelj, da postoji Bog, koja hoda sa Bogom osoba, ti si u manjini. I ako bih rekao, manjina koja izumire, jel'a? Ne govorim, govorim globalno. Znači, ono, ljudi se obraćaju da ima svašta, ali ovo je mesto gde se ojačaš i ja te ohrabrujem da razumeš to. Kada odiš, da odiš s takvim srcem. Ne samo da budeš osoba koja je gledaoc, jel'a, pošto ovo nije gledalište, nego ovo je praktično mesto koje Bog daje da tebe koristi u životu druge osobe. Jel da? Da tebe koristi da budeš ohrabrenje drugoj osobi. Zašto svima nama to treba, ne? Treba nam da se ohrabrimo sa licem jedan drugim, da se ohrabrimo sa pričama koje imamo, da se molimo jedan za drugoga, jel da učimo reč, sjetimo se Isusa i to je to. To je ovo mesto. Ništa manje od toga i ništa više od toga. Možda može više od toga, jel da? Možda bude kafić, ali kafić, poenta kafića, sad pričam samo praktično, jeste zajedništvo, jel da? Da imaš vreme, gde imaš kao kaficu, i onda si gore, i dok piješ kaficu, razgovaraš, imaš zajedništvo i ohrabruješ jedan drugog. Tako da to je poenta naš nekih stvari, ali cirkus ne treba. Ne treba cirkus. Uglavnom, to je crkva. I to je početak eksplozije. 3000 ljudi u Jerusalemu, vidimo. I sad nastavljamo dalje i kaže 3. glava 1. stih, a Petar i Ivan iđahu zajedno gore u crkvu na molitvu u 9. sat. 9. sat, to je po njihovom, po našom računjenju, to je 3 sata posle podne. Jevreji su se mole 3 puta na dan. Ivan i Petar su Jevreji. Kad su postali hrišćani, nisu prestali da budu Jevreji. Razumeš? Mi često obratimo se i ne znam šta mislimo, ali uglavnom su Jevreji. I idu, rade stvari koje su radili i pre toga, ili koje religiozni Jevreji rade. Idu u hram i mole se. Inače su se molili 3 puta na dan. To je bio običaj. 3 puta na dan. U 9 sati ujutru, u 12 sati i u 3 sata. Ovo je to vreme. Znači, ovo je neka zadnja molitva, kao večernja molitva, posle podnevne molitva, gde bi čak neke donosili žrtve zahvalne, ali ovi to rade. Hrišćani su ovde u ovom vremenu istorije živjeli u Jerusalemu zajedno sa Jevrejima. Jel da? Nije bilo kao mi smo hrišćani, vi ste ovo, mi smo ono, nego mi smo, verujemo u Isusa da je Mesija i mi smo Jevreje. Jel da? Veruju Isusa, idu, mole se. Ali kako je zanimljivo,
Inače, ove molitve su trajale sat vremena. Znači, u 9 ujutru ideš, znači, zamisli tome, počeo si da radiš svoj posao kada je izašlo sunce. Ideš, u 9 sati kaže šef, e šef, kao, izvini, moram da se molim. Šta moraš? Kao, moram da se molim. Kao, izvini, pa treba da zaradiš lebac. Ne, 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 idem se molim, ćao. I ne ime do 10 sati, sat vremena se molim. Znači, što je bio običaj? Odeš u hram, ovde govorim u Jerusalima što se dešavalo. Odeš u hram, moliš se, vratiš se nazad i šef te gleda. Pravim ja šef, ovo ti ide od plate. Posle toga, u 12 sati ponovo ideš i moliš se do 1 sat. Razumeš? I posle toga u 3 sata ponovo. Mislim, ovo je puno, puno vremena, puno sati da oduzmeš od radnog vremena. Ali radi mi se koji blagoslov. Vi koji radite, razumete, kao bar da mogu da 3 sata na dan nisam u kancelari ili u fabrici ili naš, nego da odmah se molim. Ako hoćeš, otvorit ćemo crkvu ovde da bude otvorena ujutro 9, u 12, ali mislim da će biti problema. Ali hoću da kažem, kako je dobro da razumeš šta je njima ovde bila poenta? Jel da? Mislim, koja je dobra tradicija? Koja je dobra tradicija od njihovih starih? 3 puta molitva na dan. Ideš i nema veze. Posao, zašto, šta je bitnije? Bog ili posao, razumeš? Kako je dobro ovaj trezveno da razumeš šta je na prvom mestu, šta je na drugom mestu. Bar da možemo, znaš, bar da kod nas može tako da bude. Da je takav sistem koji nije toliko materialističan, nego da razume da naša potreba je duhovna. Potreba je za Bogom veća nego za naš eurima. Mada, jako zanimljivo. Tako da, Petar i Ivan idu, mole se. E sad, ovo je događaj koji je napisan ovde. Znači, mole se konstantno. Ljudi koji se mole i razumemo da su oni ljudi molitve. Kao i mnogi drugi. Kaže drugi stih, i bjaši jedan čovek hrom od utrobe matere svoje, kojega nošahu i svaki dan metahu pred vrata crkvena, koja se zovu Krasna, da prosi milostinju od ljudi koji ulaze u crkvu. Znači, ovo je nešto što kaže ovaj stih da se dešavalo konstantno, svaki dan. Svaki dan bi uzeli ovog čoveka, kaže da je bio hrom. Ovde nam ne kaže, ali u 4. glavi nam piše da je čovek star 40 i nešto godina, ne kaže tačno koliko, znači 41 godina minimalno, i da je ceo svoj život bio hrom. Znači, tako se rodio, ovde nam govori. I šta se dešava? Nose ga. Ujutru ga uzmu, odnesu ga i stave ga pred vrata, pred ulazna vrata koja zovu Krasna. Ta vrata su bila vrata koja su odvajala da bi ušao u hram, treba da prođeš kroz par vrata. Jel'a? Hram je imao par slojeva ili jel'a, okolnih kako se zoveš, ti imaš kao na, pa vrata uđeš unutra, ne, to nije, to jeste, ali nije kao modern izraz. Kako da prevedeš tren na srpski? Nije hodnik, dvorište. Dobar, dvorište. Niko mi, to sam se ja setio. Znači, imao si dvorišta, prvo dvorište, ušlo unutra kroz jedna vrata, i to je dvorište gde svako mogu da uđe, znači i pagani i jevreji. Sledeća vrata, to su bile Krasna vrata, tamo su samo jevreji mogli da uđu, muškarci, žene. To dvorište je bilo dvorište žena. Sledeća vrata su bila samo za muškarce, muški jevreji bi samo mogli ući dalje. I onda kasnije već samo sveštenik može da uđe, i onda kasnije u svetnim, na cvetnim, uli samo sveštenik jednom godišnje. Uglavnom, ovo su vrata gde bi, jel, mesto gde je moglo da ga vidi svako, unutar hrama je, u tom dvorištu je, nije, jel, spolja, vide ga i pagani, koji su religiozni, vide ga jevreji, muškarci, žene. Znači, dobro mesto je, dobro je, razmisli da će da bude. Ljudi koji su već tamo ulaze s nekom potrebom i već su vernici, jel da? Hoće, mislim, vernici u starozavetnog Boga.
minimalno, ako mogu tako da kažem. Znači, na dobro mesto je i nose ga tamo ga stavljaju da prosi. Svaki dan. Ne znam koliko dugo se ovo dešavalo, ali vidjet ćemo kasnije da su ga svi znali. Jel da? Pošto ako ideš tamo, a jesi osoba molitve, ili jesi religiozni jevrejin, ulaziš i tamo si na to mesto. Ili ako si paganin, dolaziš tamo na to mesto i vidiš tu osobu. Kao danas, kad ideš neka mesta, vidiš ljude koji prose, zbog čega su tamo, nije bez veze zbog čega su tamo, zbog toga što znaju da osoba koja ulazi u crkvu, na mesto moljenja ili šta, slavljenja, kako da ga nazovem, je osoba koja ima nešto na svoje savesti, tako da moraš igrati sa svojom savešću tamo sve, da? Kao, a, treba mu Bog, tu sam ja, osjeća se grešno, tu sam ja i možda će da očisti svoj savest tako što će meni da pomogne. Znaš, ne znam, ono što znam, čovjek ne može da hoda. Ceo svoj život, znači uništen život. I neko mu pomaže, što je blagoslov. I kaže, treći stih, koji videvši Petra, Ivana, da hoće da uđu u crkvu, prošaše milostinju. Znači, vidi ponovo dva čovjeka, ne znam ko su oni, hoće da uđu kroz ta vrata unutra u još dublje zajedništvo s Bogom. Znači, nisu samo pagani, nego su Jevreji, idu tamo i ovi ulaze unutra. I Petar, pogledavši na njega, to je četvrti stih, sa Ivanom, reče, pogledaj na nas. Znači, digne oči, gledaj, pogledaj samo da se gledamo, pogledaj me. I gledaju se, a Petar, pogledavši na njega, sa Ivanom, reče, gledaj na nas, on gledavši u njih, misleći da će mu oni što dati, normalno, pošto hoće milostinju, hoće novac, ne može da radi čovjek. Petar mu reče, šesti stih, srebra i zlata nema u mene, nego ono što imam, ovo ti dajem. U ime Isusa Hrista Nazaranina, ustani i hodaj. I uze ga za desnicu i podiže i odmah se utvrdiše njegova stopala i gležnje, zglobovi, i skočivši ustade i hođaše i uđe s njima u crkvu idući, skačući i hvaleći Boga. Koji događaj? Koji poseban dan u životu ovog čovjeka? Koji poseban dan? Znači, počeo kao bilo koji drugi dan, nose ga, rutina, na isto mesto ide, jel da treba da podnese poraz od mnogih ljudi koji prolaze, da ga ignorišu, znači da se sažele na njega, uglavnom traže milost i traže dva čovjeka nešto, ovi mu kažu, ej, nemamo novac, nemamo srebro i zlato, ali ono što imam dajem ti. Koji Petar lik, jel da? Koji su Petar i Ivan heroji za mene kad razmišljam o njima? Vide ga i Petar mu kaže, e, ono što dajem u ime Isusa Hrista iz Nazareta. Petar definiše ko je Isus, pošto Isus je obično jevrejsko ime u to vreme bilo i danas je još, Ješua, to je, znaš, imaš tako imene uglavnom, Ješua u ime tog Isusa iz Nazareta koji je Mesija, ustani hode. Petar ga uhvati za ruku, digne ga i odjednom se sve popravi u njemu i počne hoda, kaže ustoje, počne da skače ili slavi Boga. Koji događaj? Koji neverovatan događaj? Da razumeš zbog čega je neverovatan? Izlečen čovjek jeste, izlečen čovjek. To Isus možda uradi i radi dan danas. Ali da malo uđemo samo u ovo, da malo razmislimo dublje. Ovaj čovjek je tu svaki dan. Jel da? Kao što je Petru bio posao da bude ribar dok nije bio apostol, išao je svaki dan da love ribu na Galilejskom jezeru, kao što je nekom drugom bio posao da radi na njivi i svaki dan, posao ovog čovjeka je bio da prosi, pošto to mu je jedina egzistencija. Kaže Biblija, svaki dan je bio tamo. Vidjet ćemo da ga znaju. Bjela, takve ljude znaš i ti u Subotici. Da znaš da su tamo, da im pomogneš i da ih zaobiđeš, ali znaš tamo su i znaš ko su. Uglavnom, poznavali su ga. Ja se ubeđen da Petar i Ivan ga ne vide prvi put sad ovde. Pošto je tamo
I nisu Petar i Ivan prvi put ušli u hram. Znači, kao, aha, kao zbog čega juče nisu izlečili čovjeka i zbog čega nisu sutra? Zbog čega baš ovaj dan? Kako je razlika između juče i sutra? Koja je razlika između toga da danas Petar pogleda na ovog čovjeka i kaže, e, kao u ime Isusa Hrista iz Nazareta ustani i hode. Petar vidi nešto što ja ne vidim i što ti ne vidiš pošto nisi tamo i nisi Petar Ivan, jel'a? Ali kako on to vidi? Pa jednostavno, zašto je pun Božijeg duha, jel'a? Pun je Božijeg duha i juče Božiji duh ovo nije radio. Radim se malo o tome. 40 nešto godina ovaj čovjek nije hodao, nije Bog mogao da ga izleči ranije? Ne. Sutra bi bilo kasno. Petar bi možda promašio ili možda se ništa ne bi desilo. Ko zna šta je bilo sutra? Ali ovo je bio poseban dan, posebno vreme koje je u Božjem srcu bilo i Petar je mogao da prepozna to. Ne znam, možda nije toliko bitno misliš, ali bitno je. Kada hodaš s Bogom, kada jesi pun Božjeg duha, kada si, to znači da načuješ Božje srce i možda prepoznaš razliku da juče isti čovjek koga sam video svaki dan, danas je nešto drugačije i Bog hoće da radi danas na ovaj način. Mislim, to što Petar radi je neverovatno, ne? Šta Petar kaže ovom čovjeku? Uhvati ga, kaže, hodaj, u ime Isusa Hrista, ustani i hodaj. I uzima i digne ga. I čovjek ustaje i hoda. A ovo je neverovatno. Znači, Bože čudo je, zašto čovjek koji nikad nije hodao, znaš, mi kad slomimo ruku ili nešto nam se desi, znaš, slomiš ruku ili uganeš ili dugo, jedno vreme imaš nešto u gipsu, šta je prva stvar koju ti kažu? Kad te skinu gips, ideš na rehabilitaciju, ne? Zašto mišić je počeo da se oklembe, si razumeš, i više nije tako jak. I moraš da vežbaš kao. I onda vežbaš, naučiš ponovo da šta god. Nekada nikad nisi hodao, taj mišić je gotov, te kosti su, ti zglobovi su izvitopereni i to ne možeš da popraviš tako što mu daš, ne znam šta, čad kamilice da pije ili nešto, razumeš? Nego, ozbiljno bi trebalo nakon ovog čuda da ide na rehabilitaciju. A toga tu nema. Zašto je ovo Božje delo, Božje čudo. Kad Isus napravi čudo, govorit ćemo za minut malo o tome, ali razumiješ ovo što Petar vidi je neverovatno, što Bog radi kroz Petra je neverovatno. Koja je razlika između juče i sutra? Zašto nije juče i zašto nije sutra? Zašto je ovo bilo savršeno vreme gde je Bog odlučio da hoće da radi u životu ove osobe? Jel'a? Ima savršeno vreme i u tvom životu. Za tebe lično. Kada hoće Bog da izleči i kada Bog neće da izleči. Jel'a? Ima savršeno vreme. Bog može da izleči, ne mora. Može će sutra. Pozbiljno. Ne? Može će za godinu dana. Možda kada budeš već u tolikom stanju da razmišljaš već gotovo. Možda neće nikada. Znaš, Bog zna. Ali, hoće ovo da upotrebiš u tvoj život. U smislu Božeg vremena i Božeg delovanja. Kako možeš da prepoznaš da Bog hoće tebe da koristi, kako možeš da prepoznaš da Bog hoće da radi sada tako što si pun Božeg duha? Jednostavno. Tako što si kršten Božim duhom i onda možeš da prepoznaš stvari koje si video možda godinama i ostiš danas se nešto promenilo. Danas Bog hoće da radi. Možda kod tvoji ljudi u porodici. Možda ih vidiš svaki dan, možda ih vidiš nedeljno jednom, par puta i razmišljaš kao je, kao danas je drugačije. Jel, kod mene je bio takvi događaj. Kao ok, vidim sve isto, rutine, i onako ostiš, ne, ovo nije isto, Bog je otvorio vrata. Petar to vidi ovde, ja i ti ne vidimo, pošto nismo Petar, ali kad si hodaš s Bogom, jedna od stvari kad si pun Božijeg duha i prepoznat ćeš te prilike, prepoznat ćeš ta otvorena vrata u tvom životu gde Bog hoće da koristi tebe. I ne mora ti dođe, znaš, Petar ovde nije uzao kao,
nije otišao i razgovarao s nekim, znaš, i, nego je znao, ovo je ono što Bog radi. I nema tu sa šta da se čeka, nego je zgrabio čoveka, rekao mu ime Isusa Hrista, hoda i desi se čuda. Drugo, ako nisi pun Božeg duha, neće prepoznati ove stvari i mnogo puta ćeš da izvisiš od situacije da je Bog hoće da te koristi. Tebe lično. Jel'a? Mislim, na ovom događaju koji smo videli ovde, od 1. do 8. stiha, vidjet ćemo zakačeni su stihovi od 9. pa skroz do 4. glave, do 31. stiha. Znači, svi ovi događaji koji će da budu sad, da se desi nakon ovoga, će da budu rezultat ovoga što je Bog uradio kroz Petra i Ivana. Ovo je kao kad imaš domine, one, znaš, pa ih poređaš i kad gureš prvu dominu, bang! I brrr, ide, razumeš, ono, u Japanu kad imaš takmičenje, pa ne znam šta već nisu izmislili. Vidio si nekad to? Te domine. Vidio si? Znači, nekako poređaju ih i ukrad, vidiš šta kad neko dođe sruši slučajno, razumeš, kao, o, ne! I onda ponovo moraš milijardu i ne znam, hiljade i koliko. Ovo je prva domina. Rami se, što je Petar da nije prepoznao Božije, da je ovo Božije vreme da Bog radi? Ne znam, mislim da mnogo stvari se ne bi desilo, drugačije bi se desilo, ne znam šta je bilo, ali moja molitva za tebe u tvom životu je da ti ne propustiš ono što Bog hoće da radi u tvom životu, nego da stvarno budeš, da razumeš Božje srce tako što jeste, tražiš od Boga njegov duh, pun si Božjeg duha i čuješ šta on radi i gde se on pomera i šta Bog hoće da radi kroz tebe, da ne promašeš. Mislim, koji je blagoslov? Koji je blagoslov za ovog čoveka, za Petra, za one koji slušaju Petra, za ceo grad? Mislim, evanđelje će stići od ovog događaja da ušiju mase koje je tamo, već ćemo uskoro, i da ušiju 71 vođe Izraela ponovo. Od kad je Isus, jel'a, umro i skrsnuo, to se nekako stišalo i sad je počeli su novi talasi i počelo evanđelje se širi i zbog ovog će ponovo da kuca na njihova vrata to da Isus uskrsnuo. Vidjet ćemo sledeći put, ali uglavnom, Bože čudo. Kada Bog napravi čudo, onda izleči, jel? Izleči zglobove koji su izvitopereni, mišići koji su izumrli, medicina koja kaže nema teorije, jel da, i čovek koji kaže nema šanse. To je ono što Isus uradi u tvojom životu, jel da? Koliko od vaše života, kad si ga prihvatio, koliko ljudi su rekli kao, od ovog neće biti ništa, jel da? Ovaj je uništen život. Život gde nešto fali. Ali kad Isus dođe tamo u taj život, šta može da uradi? Može da uradi stvari koje su, može da doda stvari koje fale. Može da uzme i da, ne govorim o izlečenju fizički, ne govorim o nanovorođenju. Govorim o Isusovom prisustvu u tvom životu. Dođe Isus i uradi i doda stvari koje tamo nisu. To je lepota Božjeg dela, jel da? Lepota Božjeg dela, novog stvorenja. Kaže 9. stih, i videvši ga svi ljudi gde ide i hvali Boga, znači posmatri čovjek i nešto šta je ovo. Znadijahu ga da onaj beše što milostinje radi, seđeše kod krasnih vrata crkvenih i napuniše se čuda i straha za to što bi od njega. Znači kad su videli da ovaj čovjek hoda, kremišljaju šta se tu dešava. Kao kako je ovo moguće? Znamo ko je ovaj čovek, znamo gde je bio juče, znamo gde su ga bili danas i u 3 sata idemo da se molimo i ovaj čovek je tu s nama. Samo da znaš, ovaj čovek nikad nije ušao u hram, zašto je bio nečist zbog njegove bolesti, tako da nikada nije video drugu stranu ovih krasnih vrata. Samo je stigao do ovde. Razumeš? Nije dalje ušao nikada. I po prvi put ulazi unutra. Možda ne gledaju kao, je, ovo je više od mene. Kao, ovo je razbacanje nego ja. Kao, zašto meni to Bog nije dao? Bog je izlečio. I sada ima odgovornost. Do sad su njega nosili, jel da?
I možda su imali odgovornost oni koji njega nose, gde ga nose. Sada on ima odgovornost gde će on da nosi sebe na svojim nogama. Zašto mu je Bog dao sad? Mislim, to je odgovornost, nije. Odgovornost i za tebe i za mene. Gde nosim sebe na mojim nogama? Bog mi dao noge, gde nosim, gde idem, šta radim s ovim životom? Puno pitanja, novih pitanja koje do sad nije imao, ovaj čovjek mora da se pita. Jel, puno stvari mora da promeni u životu, normalno, promenilo se, a ima je dinamika života koju mu je Bog dao. Znaš, kako je dobro da imaš noge. Koji blagoslov, jel? Koji blagoslov. Ja sam imao problem sa leđima. Mislim, ko nije imao problema sa leđima? Neko nije, ovi mlađi možda nisu imali, ali kako je to užasno, jel? To je užasno. Nakon već sam mrzao plafon, tamo da ležeš, tamo znaš one, kako je farban plafon, znaš rupetine, već znam sve, i užasno. Jedna kad mi je prošlo, to radim, mišljam, Bože, hvala se ovdje hodam. Koji blagost, ali koja je odgovornost? Gde idem s tim nogama? Znaš, što radim s tim životom koje mi je Bog dao? Koje pitanje ovaj čovjek mora da odgovori? Ali glavnom, gledaju ga i čude se i kaže, kad si isceljeni hromi, držaše Petra i Ivana, navališe ka njima svi ljudi u trem koji se zvaše Solomonov i čuđahu se. Ovaj Solomonov trem, to je bio, to su bile neke kupole, kao što imaš recimo ovde kod vrata, kod stepenica, samo polukružne kupole, i tamo je masa bila inače, jel da tamo nema sunca, tamo su bile predavanja, rabini bi učili tamo, bilo je svašta uglavnom, tamo su i masa dolazi da slušaju, da čuju Petra i Ivana, šta ima da kažu ovi ljudi, šta se tu desilo? Petar i Ivan su sad ovde na mestu koje je jako tanak led. Jako tanak led. Oni su u centru, oni su u fokusu, i ako kažu poljubite nam ruku, poljubite moj prsten, Petar možda kaže, jel da? Petar možda kaže, ja sam prvi papa, ali nije zbog toga što je rekao da nemam srebro i zlato. Jel da, to je rekao. Ali u misli Hrista hode, tako da nije prvi papa. Mogu je da kaže, jel da, dođite, gledajte nas, mi smo duhovni. Ja mislim da bi ubili ovu službu. Tu je bio kraj. Ali pogledaj šta oni kažu. Kaže 26. I kada vide Petar, odgovarajući ljudima, koja je šansa za evanđelje, jel da? I to je Petar radi. Koristi ovo Božje čudo da kaže ljudima šta je najbitnije u životu. Kaže, ljudi Izraelci, šta se čudite ovome? Koji je odgovor? Ovo je normalna stvar. Ne, ovo nije normalna stvar. Ovo je normalna stvar za osobu koja hoda s Bogom. Za osobu koja ne hoda s Bogom, ovo je kao neverovatna stvar, jel da? Ali kad hodaš s Bogom, znaš da Bog radi čuda. Kaže, ili šta gledate na nas kao da smo svojom silom i pobožnošću učinili da on ide? Kako volim Petrov odgovor. Petar kaže, ovo što ovaj čovjek hoda nema nikakve s nama. Nismo mi to uradili da što smo duhovni i što smo, jel da, nije naša sila bila i naša pobožnost doprinela ovome. Nije, nego je Bog koji je to uradio. Vidjet ćemo za minuto što govori, ali kako dobar odgovor. Znaš, dao Bog u tvojom životu kada je Bog koristi da se uvek pomeriš nazad. Da nikad ti ne primiš slavu. Zato što Bog hoće da ti koristi i hoće da pravi velike stvari kroz tvoj život. Da dodirne, da blagoslovi druge živote, ali se pomeri uvek nazad. Biblija kaže da Bog ne deli slavu sa ljudima. I znaš što, to se nije promenilo nikada, neće se promeniti. Njegova je slava. On izlečio čovjeka, nije Petar i nisu Ivan. Nego je Bog to uradio, ne? Kako da izlečiš ovog čovjeka? Nikako. Samo Bog može da uradi. I Petar kaže, nismo mi. Nema veze s nama nikakve. Samo da znate. Danas u ovom svetu gde toliko ima toga da moraju se potpišu na kraju. Znaš, koja crkva je uradila ovo? Koje službe su radile ovo? Mi radimo s ovakvom grupom ljudi i na Facebooku imaš, samo da se malo korak unazad. Facebook je super alat,
ali ima toliko stvarno izvitoprenih stvari koje se, sad nije bitno, ne znaš da govorim na Facebooku, ali vidim stvari gde, ne vidim, nisam davno bio tamo, ali kad sam video stvari zbog toga mi se smučilo, nešto urade, nešto se desi i tamo su fotografije i tamo je potpis, umetnički potpis pod navodnicima, nije vidljiv potpis, ali to smo mi uradili, razumeš? Oni primaju slavu, kao pogledaj ovu grupu, ja bih mogla da se slikam isto non stop, ali me ne zanima. Uglavnom, pogledajte na nas, neko se potpiše na kraju i uzimaju slavu za ono što Bog radi. Biblija kaže, Bog ne deli slavu sa ljudima. U Starom Zavetu su ljudi koji su hteli da prime slavu za sebe, su umrli. Ja ne želim da imam deo ničega što se tiče toga. Ne zanima me potpis i ne potpis. Ko je taj umetnik bio tamo? Petar ima da kaže, mi smo ovde. Petar kaže, nema nikakve veze s nama. Nikakve veze s našom duhovnošću i sa našom silom. No i bude tako i u tvojom životu. Da Bog nastavi da koristi tvoj život, ne primaj slavu za sebe. Jel'a? Inače, Bog može te koristiti i to će biti kraj. Tu je moglo da bude kraj, ali ne, ovo je bio tek početak. Ne primaj slavu za sebe. Kaže, ko je to uradio, 13. stih, inače se tu je zabeležena Petrova druga propoved, jel'a? Kaže, Bog Abramov, oni znaju ko je Bog, to je njihov Bog, Bog Abramov, Bog Izakov Jakovljev, Bog otaca naših, proslavi sina svojega Isusa, kojega vi raspeste, odrekoste ga se pred licem Pilatovim, kada on sudi da ga pusti. A vi, sveca i pravednika, odrekoste se i sprosiste čoveka krvnika da vam pokloni Barabu, jel'a? A načelnika života ubiste, kojega Bog uskrse iz mrtvih, čemu smo mi svedoci. Petar sa malo reči kaže jako puno ovde. I to je njihov jezik. Oni razumiju što on kaže, razumiju mi, jel'a? Ovo što ste videli ovde, to je naš Bog uradio. Bog naših otaca, Bog Izraela, ali nije tu kraj. Petar je mogu da kaže, a to je Bog uradio, Abrahamov, Izakov, Jakovljev. Bog Staroga Zaveta. Ne, Petar nije tu stao. Kaže, Bog je to uradio tako što je uskrsnuo Isusa, koga ste vi ubili, Pilat ga je hteo pustiti, vi ste ga odrekli, ubili ste ga, ali Bog ga uskrsnuo iz mrtvih. E, to je taj Isus. I oni svi znaju o čemu se to radi, pošto, jel da, to nije bilo skriveno, kad je Isus bio na krstu i ti događaji nisu bili skriveni, to su bili javni događaji, i znaju. Ali pogledaj što kaže on. Kaže, načelnika života ubiste. Načelnik života. Na čelu. Znači, on je, Isus je vođa života. Kako Petar govori stvari koje nemaju smisla, tako zvuči. Kako možeš da ubiješ osobu koja je na čelu života, koji daje život? Kako možeš da ubiješ osobu koja je život? Možeš, znamo. Ali, kaže, Bog je uskrsnuo iz mrtvih i mi smo svedoci tome. Drugim rečima, mi smo to videli. I ne možete ništa protiv toga. Po Starom Zavetu, ako imaš dvoje ili više ljudi, da overodostoji jedan događaj, to je bilo zapečećeno i to se smatralo kao legalno da se dogodilo. Ovde imaš Petra i Ivana. Mi smo videli Isusa, uskrsnuo je, Bog ga je digao iz mrtvih, vi ste krivi, vi ste ga ubili. Pogled dalje što kaže. Kaže, a za veru imena njegova, ovo je koga vidite i poznajete, ovog čovjeka koji je bio hrom, utvrdi ime njegovo i vera koja je kroz njega dana mu celo zdravlja opred svima vama. I sad, braćo, znam da iz neznanja ono učiniste kao i knezovi vaši. U 16. stihu, da pojednostavim šta Petar kaže. Petar kaže kako se desilo ovo čudo. Kaže da verom u Isusa i verom koju Isus daje je ovaj čovek pred vama čitav i hoda.
da razumeš, Petar ne kaže da što imate veru. Ko je tu imao veru u ovom događaju? Petar i Ivan su verovali. Ovaj čovjek je verovao da primi novac, nije verovao, ali neko je tu verovao i Petar kaže da mu je Isus dao tu veru. Razumeš? I vera je u Isusa. Ima razlike, pošto danas imaš učenje koje govore da ako imaš veru, ali vera u smislu samo da veruješ, samo da imaš jaku veru. I to što je jaka vera, možda napravi čudo, pogrešno je. To je vera u veru. Ovde vidimo šta Petar kaže. Vera u Isusa. Veruješ u Isusa i onda kada veruješ u njega, on ti daje veru. Da veruješ da on može da radi stvari. Nije zanimljivo? To je jedan mehanizam. Kada ti veruješ u Isusa, malo vere, a, Isuse, verujem. On ti doda vere, da veruješ da on može da radi velike stvari. I onda on radi velike stvari. Petar definiše šta se tu desilo. Verujem u Isusa. I sad, braću, znam da ste vi iz neznanja ono učinili kao i knezovi vaši. Petar kaže, znam da niste znali šta radite. Vi ste ga ubili, niste znali šta, niti naši knezovi nisu znali. Kaže dalje, 18. stih, a Bog, kako napred javi ustima svih proroka svojih, da će Hrist postradati, izvrši tako. Sad ulazimo u stvari koje su stvarno neverovatne. Petar se nije pripremao za ovo ponovo, nego govori stvari koje teku iz njegovog srca. Pošto je čovjek pun duha, ponovo ovo učenje je neverovatno. Znači, govori, vi ste krivi zbog njegove smrti, zbog Isuve smrti. Govori o tome da Bog je rekao kroz proroke da će Isus da umre i da uskrsne, i to je uradio, ali vi niste znali šta radite. Mislim, kako možeš spojiš ove stvari? Kako možeš spojiš da čovjek nije znao šta radi, opet su uradili, Petar kaže, vi ste krivi, pa onda nisu krivi zbog toga, ne? Ne, krivi su. Svako od nas krivi zbog Isusove smrti, zbog naših greha je ubijen, zbog naših greha je visio na krstu, zbog tvojih i mojih greha da te spasi, ali kako je ovde Petar spojio ljudsku odgovornost i Božju suverenost? Bog je rekao, bit će tako, i vi ste uradili, ali niste znali šta radite. Spojio je, i to je tako. Mislim, jako jednostavno. U Bibliji imaš obe stvari. Danas imaš pokrete koje hoće da odvoje te stvari, hoće da kažu da ili je samo čovjek odgovoran za svoje spasenje, ili je samo Bog. Znači, ili Bog odabere i kaže, ti si spašen, i kad ja kažem, spašen si, i to je nepromenljivo. Bez obzira šta će čovjek da kaže. Ili čovjek svojom voljom kaže Bogu, Bože, hoću ili neću da verujem. Znači, imaš stvari, ali u Bibliji imaš obe stvari. I ne možeš da ih uzmeš i da izbrišeš. I Bog je odgovoran, i Bog kaže šta će da bude, ali i mi biramo. I to je nedorečeno, ali jeste, biramo. Bog nam daje slobodnu volju. Ima veze. Uglavnom, Petar ovde, znači, baca se teološkim temama kao da mu je u malom prstu. Kaže dalje, pokajte se dakle, to je 19. stih, pokajte se, to je religiozni termin u našem, ali ovde u grčkom to je, što je mi rekli, promenite mišljenje. Pokajati se znači promeni tvoje razmišljenje. O čemu? Po Isusu. Niste znali ko je bio on, niste verovali u njega, odrekli ste ga se, to je tako trebalo da bude, to je Božji plan, vi ste krivi, ali sada promenite razmišljanje u vezi toga ko je Isus. To znači pokajati se, da promeniš mišljenje o nečemu. Ovdje specifično govorimo o Isusu. Promenite razmišljanje i obratite se da se očistite od greha svojih, da dođu vremena odmaranja od lica Gospodnjega. Znači, idite do Isusa, pokajte se, obratite se, znači, okrenite se ka njemu, da dođe mir od Božjeg lica. Jako zanimljiv izraz. Znaš da Božje lice, Božje prisustvo, Božji lik, može da donese mir i donose mir, ali isto tako može da donese nemir. Čovjek koji ne hoda s Bogom
ima nemir u životu zbog toga što Bog dopušta da taj čovjek živi u nemiru. Razumeš? I živi u konstantnom neispunjenju, pošto ništa ne može da ga ispuni. I život mu je prazan i pokušava da stavi stvari u život, proba ovo, da nađe smisao. Ali smisla nema. Tu dolazi od Božjeg lica. Bog je dao tu prazninu u nas. I to je jedna borba. To je kao da imaš u ringu, boks ringu, s jedne strane Boga, i s druge strane imaš čoveka. I čovek se bori protiv Boga. I pokušava neke stvari i Bog se smeje i drži ruku na njegovom čelu i ovaj kepec ne može da ga udari. I bori se protiv Boga i nemir je. To je od Božjeg lica. Kaže Petar, okrenite se ka Isusu da Božje lice donese mir u vaš život. Da ne bude više nemira. To je tako. I dok nemaš Boga u svom životu, nećeš imati mir. Dok nemaš Isusa u svom životu, imat ćeš nemir. I to je tako. Jer ne možeš da ga nađeš u ovom svetu. Nema mira nigde. Gde je mir? Gde je tvoj unutrašnji mir? Spokojnost tvoje duše? Pre spavanja legneš kao... ujutru ustaš kao... da, ustaš tako da... Sa Isusom možda imaš taj mir. On daje mir. Taj mir unutrašnji. Da čak kad je okolnost užasna, možda... Znači, dolazi od Božjeg lica. Kaže, i da pošalje napred narečenoga vam Hrista Isusa, kojega valja, dakle, ne bude primi do onoga vremena kad se sve popravi, što Bog govori ustima svih svetih proroka svojih od postanja sveta. Znači, da vam pošle Isusa u život, koji je sad u nebu, kaže Petar, mislim, neverovatno što Petar govori. Ja se ovdje jako, znaš, jurimo, ali ovo su toliko duboke teološke teme. Petar kaže da Bog pošle Isusa u vaš život, koji je sad u nebu, koji će biti u nebu dok Bog ne bude popravio sve stvari, to vidimo i kaže da proroci govore o tome, da će biti ovaj svet popravljen. Šta? Govorimo o hiljadugodišnjem carstvu. To mi zovemo hiljadugodišnje carstvo, gde će postojati hiljadu godina mira i Bog će da obnovi ovaj svet kao kada je stvorio, kao kada je stvorio Edenski vrt. Jel'a? Petar govori o tim stvarima, bacaka se ovako. Znači, do tog vremena, dok Isus ne rađe ponovo, Isus je na nebu, ali dođe u tvoj život i prisutan je u tvom životu. Koje teološke teme? Kaže, Mojsije dakle, ocovima našim reče, Gospodin Bog vaš podignuće vam proroka iz vaše braće, kao mene, njega poslušajte u svemu što vam kaže. I bit će da će se svaka duša koja ne posluša tog proroka istrebiti iz naroda. Ovdje Petar citira 5. Mojsije 18. glavu, gde Mojsije govori o prorocima, da će doći posle Mojsija proroci. Bog će da govori kroz proroke, ali govori i o Isusu. Ako ne slušaš šta Isus govori, propašćeš. Tako da i Mojsije govori o tome, i proroci su govorili o tome, drugi stih, 24. kaže, i ovi proroci od Samuela i potom koliko ih god govori, za ove dane su javili, govorili su o ovom događaju ovde. Vi ste sinovi proroka i zaveta koje je učinio Bog sa očevima vašim, govoreći Abrahamu, u semenu tvojemu blagosloviće se svi narodi na zemlji. Vama najpre Bog podiže Isusa, sina svojega, i posla ga da vas blagoslovi, da se svaki od vas obrati od pakosti svoje. I tu je kraj ove propovedi. Tu je trajalo 2-3 minuta. Znaš, nije puno, ali toliko puno je rekao da možemo stvarno satima da razgledamo ovo, ali nećemo satima, idemo samo na srž. Uglavnom, Petar kaže, proroci govore o Isusu, Mojsije govorio o prorocima i o Isusu, a Bog je rekao Abrahamu da će kroz tvoje seme da bude blagosloven ceo svet, i on im kaže, vi ste Abrahamova deci, deca proroka, i Bog hoće da blagoslovi vas. I zato je poslao Isusa.
da vas odvuče od nepravde, od greha, da vas spasi. Šta je poenta Petrove propovedi ovde? Isus, jel'a? Govorim evanđelje, govorim treba vam Isus. Ovo čudo koje ste videli, desilo se tako što je Bog uradio, ali kroz Isusa. On je Mesija koga ste odbili. On je blagoslov o kome govori Abrahamu, da će kroz njega da budu blagosljeni svi na zemlji. Abraham nije bio Jevrejin, to znaš? Abraham je bio paganin. Paganin koji žive u Mesopotamiji, koji je odrastao u paganskoj porodici, koji je počeo da veruje u Boga i prvi čovjek koji je hodao verujući u Boga. Bog mu rekao, kroz tebe ću da blagoslovim sve ljude na zemlji. I kasnije od njega dolazi Izrael, kasnije kroz Izrael dolazi Isus, jel'a? I kroz Isusa će biti, je blagosloven svako na zemlji ko veruje u njega. O tome Petar ovde govori. Znači on počinje teme i grebe u te neke teme koje su duboke. I ovo je njihov rečnik, ali da završimo s time, da tebi treba Isus. Znaš, ako nisi pozvao Isusa u svoj život još do sada, možda razmišljaš o tome, ali možda ne razmišljaš o tome, uglavnom. Druga osoba ili drugo ime pod nebom nam nije dano da budeš spašen. Znaš, Biblija kaže da smo grešni, da smo zgrešili, ti si ubio Isusa, zbog tvoje grehe je bio na krstu, ali ga pozoveš u život, Bog ti oprašta grehe, Bog te čisti, Bog ti daje mir i pored neverovatnih nemira i pored neverovatnih borbi i bitki u životu koje će svako da ima, bez obzira da je hristijan, da nije, možda imaš te unutrašnji mir koji dolazi od Božijeg lica. Pozove ga u život, znaš, on ti treba. To Petar govori. Petar govori njima, Isus je uradio ovo, on je živ, on je uskrsno, tako da verujte u njega, promenite svoje razmišljanje o njemu. Promeni ti tvoje razmišljanje o njemu. Ako nisi do sada, možda večera se vreme, znaš, da razmisliš ko je on i da razumeš da je on spasitelj tvoj. Hajde se molimo za kraj. Bože, hvala ti na tvoje reči. Isuse, hvala ti što jesi naš spasitelj. Ja te molim za one koje razmišljaju o tebi. Bože, ispituju. Bože, molim te, ti zgrabi ta srca. Bože, ti izleči te živote. Bože, ti daj tvoje bogatstvo u te duše. Kao što si izlečao ovog čoveka pre manje od 2000 godina. I dan danas radiš ovakve stvari. Možeš da izlečiš i fizički, ali najbitnije duhovno. Bože, molimo te da ako neko ima ko nije, pozvao tebe da te pozove Isuse. Ovo veče, da ima mir u svom srcu, da mir sa tobom. Da ne bude u tom ringu, da se bori i da se zakopava sve dublje i dublje, nego da ima mir. To te molim i hvala ti Isuse što ti jesi nada, Bože, za sve nas, Bože, koji su te pozvali, jesi svetlo, Bože. I hvala ti što nas učiš, što nam govoriš, ja te molim da hodimo u punini tvog duha. Bože, molim te da izvadiš iz života naših stvari koje guše tvoj duh. Bože, za ovog zajedničnog izvadiš stvari koje guše tvoj duh i da smo tamo na tom mestu gde ti radiš, da svako može da prepozna u svom životu šta ti hoćeš. Da ne prolazimo pored ljudi koji su hromi i da ne vidimo potrebu, nego da budemo vođeni tvojim duhom u tvoje vreme, u tvoje savršeno vreme. I hvala ti što ne moramo da živimo pod grižom savesti, nego Bože, ti daješ tvoje vreme. Hvala ti Isuse u tvoje ime. Amen.